Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Gospodin Parović je dalje sa mnom. Broj telefona na koji možete da nam se javite je 011-2650-485. Eto, to je broj koji vidite i vi na vašim malim ekranima. Gospodine Parović, evo pričali smo o tom odlasku iz Srbije. Vi ste dali na neki način recept kako možemo da ostanemo u Srbiji i da živimo pristojno, eto, tako ćemo reći. Da ne kažemo da živimo odlično ili dobro, od toga smo, čini mi se, poprilično daleko. Ali evo, ja sam pročitala na početku emisije jedan članak koji kaže da nam Rumuni nude platu od 340 evra. I malo čas smo vi ja komentarisali, vi ste rekli, eto, i Rumuni su nas prestigli. Sad, dok su trajale reklame. Pa, evo ja, moje rodno selo je na pogranično jedno mesto, Jaša Tomić se zove, i moji roditelji danas dani tamo žive. I vi sad imate da su ljudi počeli da odlaze zaista da rade tamo. E sad, šta je stvar? Jedan broj ljudi odlazi da radi na farmi ovaca u susednom rumunskom selu. Sad ja se opet vraćam na ove polazne osnove. Da li mi možemo kod nas da napravimo farmu ovaca? Možemo. Ako ne možemo da se bavimo poljoprivredom, onda je pitanje čime još možemo. Da li me shvatate? A ljudi su spremni, dakle, da pređu granicu, da tamo rade posao koji realno može i ovde, i da bude još i plaćeniji. Jer evo sad da napravimo našu geopolitičku poziciju. Srbija ima sporazum sa Republikom Srpskom da možemo bez carina da trgujemo. Republika Srpska je deo Bosne i Hercegovine koja može sa Turskom bez carina da trguje. Znači, veza je vrlo jasna. Dakle, ovce odavde mogu da odlaze u Republiku Srpsku, odnosno Bosnu i Hercegovinu i onda u Tursku. Dakle, treba napraviti sistem kvaliteta, količine i svega drugoga da bi meso odavde moglo, na primjer, da završi u Turskoj. Isto to rade i u susednoj Rumuniji, ali susedna Rumunija je u Evropskoj uniji. Ona ima drugačije standarde, drugačije norme, drugačije marže i sve drugačije. Na kraju kraja drugačije način ishrane, prosto od ovi ljudi koji tamo odlaze da rade, pričaju u odnosu na naš tradicionalni metod kako to sad tamo izgleda. Naravno, pritom to nisu rumunske kompanije, jer ni Rumuni ne gaje ovce, nego Italijani. Dobro. I onda Italijani trguju po svetu. Dakle, prosto, model mi možemo da preslikamo i da još iskoristimo to što kao država nismo članice Evropske unije, nemamo neke norme koje oni imaju i imamo mogućnost trgovine s jedne strane i sa Rusijom, s druge strane ovako indirektno sa Turskom. Ali da bismo to mogli, onda ministar poljoprivrede, da ne bude da pričam samo o Zorani Mihajlović, onda ministar poljoprivrede, za koga sam ja uvek ranije mogao da kažem reči hvale dok je bio gradonačelnik Sremske Mitrovice, jer je bio dobar gradonačelnik Sremske Mitrovice, agilan, posvećen, kvalitetan. I u Sremske Mitrovice je napravio dobro mesto za život. Jako puno firmi je došlo u Sremsku Mitrovicu, između ostalog i zaslugom njega kao gradonačelnika. Ali Branislav Nedimović kao ministar poljoprivrede je katastrofa. Ne snalazi se. Nema komunikaciju sa ljudima, nema komunikaciju sa selom, nema komunikaciju sa seljacima, nema komunikaciju sa njihovim dnevnim realnim problemima, nema komunikaciju sa time da smo ove godine imali sušu koja je desetkovala rod, da smo imali 1,5 do 2 milijarde evra štete, da se nastavlja šteta zato što je ove godine zasađeno, odnosno posejano, da budem precizan, žito sa tavana. Dakle, ne seme, nego žito sa tavana. To će umanjiti rod i za narednu godinu. I tako dalje, i tako dalje. Prosto čovek se ne bavi onime za što je od države plaćen. Ili treba čovek da se povuče, ili da počne. Evo, da preslikava modele, nek dođe kod mene, ja ću ga prevesti u susedno selo rumunsko, da vidi kako su oni uredili stočarstvo. Kada mi budemo uredili stočarstvo, imat ćemo još 20.000 najmanje zaposlenih u realnom sektoru, sa dobrim platama. Ne 340 evra, nego ćemo od seljaka da napravimo. To treba bude model. Narodni slobodarski pokret. I ja, kao seljačko dete, koje se bavim politikom, kažem, mi treba da napravimo seljaka u 21. veku da ima i laptop i kvalitetnu farmu. I da kvalitetnu hranu prodajemo stranim tržištima. E, onda imate srećno društvo. Onda imate mogućnost da finansirate plate, penzije. Onda imate mogućnost da kontrolišete šta jedemo. Hoćete još veći problem da vam navedem. Znate koji je najveći problem Srbije danas? Nekontrolisani uvoz hrane. To kada vam pričaju da se najviše razboljevamo zbog toga što nas je NATO bombardovao, to jeste jedan segment svakako. Mnogo više zato što nekontrolisano uvozimo meso, mleko, jaja i sve drugo što uvozimo. Zato što uvozimo smeće iz Evrope. Zato što ono što oni ne jedu ili ono što tamo jede sirotinja raja, pošto kod njih postoji jedan
jedna klasna razlika. Pa oni koji su bogati, oni kupuju meso, na primjer, kao što proizvode moji roditelji. Gotovo potpuno organski, bez antibiotika, bez testosterona, bez hormona rasta, bez svega onoga što se dodaje u mesa koje mi uvozimo. I onda to dajemo našoj deci da jedu. Pa sad i ovo malo dece što imamo kao prirodni priraštaj, trujemo smećem iz Evrope. Zašto? Zato što nemamo mehanizme kojima štitimo domaću proizvodnju sa jedne strane i nemamo mehanizme kojim kontrolišemo odakle ove firme silne koje prodaju meso raznorazne. Zlatiborci, Matijevići, kogod. Gde mi je proizvodnja hrane? Gde mi je proizvodnja svinja? Gde mi je proizvodnja goveda? Koliko to Zlatiborac proizvodi svinja i goveda, a koliko prodaje mesa na tržištu? I odakle to meso? Iz uvoza. Odakle iz uvoza? Iz ratnih rezervi. 20 i 30 godina staro meso se dovozi ovde i onda se jeftino kroz razne mesne prerađevine prodaje. Time trujete narod. Objektivno trujete narod. Sa jedne strane i uništavate proizvodnju sa druge strane. Pa vratite se, evo vam ova Rumunija. Hajde da napravimo farmu, da znamo da se u farmi u Jaša Tomiću, mom rodnom selu, proizvodi kvalitetna ovčetina. Pa kada kupite kvalitetnu ovčetinu iz Jaša Tomića ili iz Svrljiga, možda još bolje, jer tamo imamo autohtonu rasu, pa kada je kupite, onda znate šta ste pojeli. Šta je vaše dete jelo? A ovako, kada kupite prerađevinu od mesa 40 godina starog, iz nekih ratnih rezervi Argentine, na primjer, jer je i to bilo slučaj, ranije se uvozilo i to, šta onda time dobijate? Rak debelog creva, rak želuca, rak jednjaka, pa najviše imamo danas, najveća stopa smrtnosti nam je od raka organa koji su povezani sa varenjem hrane. Zašto? Zato što jedemo otrov iz istih. E, da bismo se od toga zaštitili, dakle, moramo da znamo ko nam proizvodi hranu i ko nam je daje. E, to vam je sloboda. Zato se mi zovemo Narodni slobodarski pokret. Nije sloboda samo pucamo puškom na neprijatelje. Nije sloboda samo priča o gej pravima, što danas podmeću kao formu priče o slobodi. Ne, sloboda je. I to sam ja naučio u kući svojoj, od majke i oca. Sloboda je kada dođete na slavsku trpezu, da je na toj trpezi gotovo sve vaše. Jer moji roditelji proizvode i meso, i hleb, i vodu imamo svoju. Dakle, imamo manje više sve svoje. Otac ima pušku. Dakle, i naoružani smo, i svoju hranu proizvodimo, i svoju hranu jedemo. Dakle, možemo da se branimo. U 21. veku je sloboda to. U 21. veku je sloboda da moja deca jedu ono što proizvode njihovi baba i deda. I da tačno znaju šta jedu. E, to je sloboda. E, to mi kao narod treba da se borimo. Ne za imaginarne stvari. Ne za imaginarne teritorije. Ne za imaginarnu, kako neko kaže, nebesku Srbiju. Ne za to. Za realnu Srbiju, koja brani svoj interes. Za kokošije jaje koje smo mi napravili. Za beli luk koji smo mi proizveli. E, kada to budemo tako proizvodili, onda ćemo znati da branimo i Kosovski zavet, i kosovski mit, i teritoriju, i parče zemlje, i vodotokove, i struju, i telekom, i onda ćemo se rađati. Kada to budemo vratili kao normu, a znate, dok nam prodaju neki deo tela za neki drugi deo tela, da ne budem vulgaran, onda ćemo se sve vreme vrteti u krug i onda ćemo sve vreme se svoditi na botove koji varaju jedni i drugi. Hajde malo da pojasnimo našim gledalcima šta su to botovi. Evo, za sve one koji nisu, možda da kažemo, nisu možda upućeni, čuje se ta reč i nekako zna se u narodu da oni postoje, ali čime se oni bave? Možete vi to da objasnite malo bolje? Plaćenom propagandom, dakle. Dobro. Da li su plaćeni da propagiraju neku političku stranku ili su plaćeni da propagiraju McDonald's kulturu ili su plaćeni da propagiraju, ne znam, šta god hoćete. Dakle, ljudi koji su plaćeni da utiču na javno mnjenje na određeni način, uglavnom pod lažnim imenom i prezimenom. To su na ovim društvenim mrežama se intenzivno pojavilo od kada su društvene mreže postale sastavni deo života. Jeste li čuli možda da postoje ljudi koji jesu botovi, ali to radi isključivo jer nemaju novca, pa onda propagiraju i nešto za što se lično ne zalažu, ali prosto nemaju novca, pa sa druge strane. Nažalost, se danas trguje uverenjima. Politička su najjeftinija, pa se s njima najviše i trguje. Međutim, trguju ljudi i sa religijskim uverenjima. Imate ljude koji trguju i sa nadom da će vas izlečiti od raka. Imate raznorazne stvari. Dakle, to je uvek kada imate
siromašno društvo. Uvek kada imate to beznadje, onda vam se javljaju, to danas zovu botovi, nekada se to zvali prevaranti. Možete kako god hoćete da ne zovete. Ali uvek imate botove, prevarante, igre na sreću i sve to što je povezano sa lakim i brzim rešenjima. To je uvek kada je kriza, uvek to cveta. I to smo mi danas, to vam je najbolji pokazatelj koliko ljudi danas, kada se probudi, živi lažnim životom. Zato što se nije borio da proizvede to kokošije jaje na svom imanju i da ne mora da bude bot. Da ne mora da bude prevarant. Da ne mora prvo da vara sam sebe. Dobro, gospodine Paraviću, ali nemamo svi uslove da živimo na selu i gajimo kokoši. Naveo sam samo primer. Imate sijase drugih mogućnosti. Dakle, postoji u Srbiji imate preko 10.000 ljudi, možda i jače od toga, koji se bave IT sektorom, možda i jače sad već od toga, gde su prosečne plate na nivou 1200 do 1000 i po evra. Ne morate da proizvodite jaje, možete da proizvodite softver. Ali ne možete da završite megatrend i da zapalite u inostranstvo. Jer ne trebate sa megatrendom, da ne bude da ja sad sam najnegativniji prema megatrendu, nisam, sam prema svemu onome što je banalno, što je nepristojno, ja sam protiv toga. Ne možete da završite lažni fakultet koji god i da očekujete da ćete dobro živjeti bilo u Srbiji, posebno ne u inostranstvu. Dobro, ali kakve primere mi imamo? Kakvi su nam primeri kada se kupuju diplome i kada se to narod prosto zna ko je sve kupio danas diplomu, ljudi koji vode ovu državu ili su vodili? Pa, nažalost. Jel onda razumete ove druge ljude koji na neki način možda vide kako su prošli ovi drugi? Ali ja se nadam da vi razumete mene. I ja vas odlično razumem. I šta sad ja pokušavam da kažem? Dakle, postoji čitava plejada ljudi u ovoj državi, u ovom narodu. Ja mislim da je to tiha većina ovog naroda. Želim da mislim to. Koja se ne ponaša po tim kriterijumima. Dobro. Koja zaista hoće slobodnu državu u ovom smislu kojima sam ja rekao. Dakle, da imamo svoju proizvodnju, da imamo svoju kulturu, da možemo da utičemo na svoje obrazovanje, da možemo da utičemo dominantno na vaspitanje svoje dece, da ih ne vaspitava ulica, starlete, kriminalci ili ostalo. Ja mislim da to narod kao model slobode hoće. Većina. Manjina je ovih sa lažnim diplomima, ovih prevaranata, botova i ostalo. Ali su oni glasniji. I moj vapa je da ljudi shvate da nismo svi mi u politici botovi i prevaranti. Da ima nas koji smo žrtvovali i karijere svoje druge. Da bismo pokušali, evo makar prosvetiteljski, da utičemo na ljude. Makar da kažemo, je ljudi moguće, ajde razmislite o tome. Ajde kada nešto pročitate u novinama, da ne uzimate zdravo za gotovo. Ajde da razmislite, vraćam se na patrijarha i priču, kad vam priča patrijarh o rođenju, da je to interes vaš, ne patrijarhov, i njegov je, ali je i naš zajednički. Pa da onda kada neka političarka ili neka javna ličnost se digne da zadavi patrijarha, zato što je rekao istinu, da onda kao društvo reagujemo i da odstranjujemo te razne megatrend profesorke koji su umislile da sve znaju, a propagiraju politiku kupi diplomu i beži iz zemlje. Shvatate? E, to neko mora ljudima da kaže. I taj neko naravno da nije odmah popularan, jer je mnogo popularnije danas ići platiti nekog bota da vas hvali, da nazove ovu emisiju, da kaže svaka čast gospodine Paroviću, pa vi ste najpametniji, najbolji na ovom svetu. To je najlakše. I tome se najviše pribegava. Ali to pokazuje se iz dana u dan je loše za ovo društvo. Pa mi smo ovde potrošili državu zarad sitnih privilegija, zarad sitnih interesa. Bukvalno potrošili državu. Omeđili smo razmišljanje ljudi da samo može da se radi za 30.000 dinara u opštini. Da samo može da se na mufte dobije posao tako što donesete nekoj partiji 50 sigurnih glasova. Umesto da razmišljate kako da napravite farmu koza, farmu ovaca i da to pomažete. Država to treba da radi. Ne da podstiče ljude da razmišljaju, učlani se u partiju samo da bi mogao da dobiješ posao, nego da podstiče. Država, političari, kultura, javna delatnost treba da bude da podstiče ljude da se bave svojim životima. Da podstiče ljude to da proizvode nešto. Da svoj kvalitet koji imaju, da ga ne baštine i ne troše na botovska posla, na prevare. Jer varamo već sami sebe. Drugo, da smo kao neki narodi koji mogu na špekulacijama bankarskim ili nekim drugim da prevare druge. To je druga stvar. To bi se onda moglo podvesti pod nacionalnim interesom. Dobro.
Ali mi nemamo, da li smo mi nekoga uspeli od stranaca na nešto da navedemo? Smo uspeli da prevarimo, na primer, kao što su Slovenci nas više puta, pa uzmu našu sirovinu pa preprodaju kao našu. Slovenci su uzeli naš ajvar pa preprodaju kao svoj. Dobro. Da li smo mi uspeli Slovencima tako nešto da uradimo? Nismo. Da li smo uspeli ikome da uradimo? Nismo. Dakle, nismo za taj posao. Ne možemo da budemo ta vrsta prevaranta. Trebamo da se bavimo poštenim radom, trebamo da napravimo sistem u kome ćemo zaštititi poštenog radnika, trebamo da napravimo sistem u kome ćemo deci govoriti ne da budu starlete, pevačice, kriminalci, ne da završe Megatrend pa da pale iz zemlje, nego da budu lekari, inženjeri i sve ono što svet traži. Pa znate, ja sa svojom diplomom uzimam sebe kao primer, ne kao sujetni ludak, egomanijak, nego da ne bi druge vređio, dakle, kao model uzimam sebe. Sa diplomom elektrotehničkog fakulteta i sa biografijom koju imam, ja mogu da zapalim, da se, ajde tako izrazim, u tom modernom megatrendovskom smislu. A da niste završili megatrend. Mogu da zapalim gde god. Ajde da mi neko nađe nekoga koji sa megatrenda tako lako zapalio. Evo ja ću sada, mogu da napravim eksperiment, da pošaljem diplomu u pet evropskih država i biografiju u pet evropskih država i da pitam za koliko će mi dati svaka od njih najmanje na 5 godina vizu. Evo, radit ću to kao politički potez. Dobro. Za manje od mjesec dana ću dobiti i u Nemačkoj, i u Francuskoj, i u Austriji, i u Americi, i u Australiji, gde god. Zvaće me oni. Sa ponudom za posao odmah da dođe. Dobro. Ajde neko nek dođe sa megatrend univerziteta da to uradi. Ili sa takvih lažnih stvari. Ne može. Zašto? Zato što svet ne želi naše prevarante. Zato u Srbiji, nažalost, opet se vraćam, a to je naša slika. To je najbolja slika političkog sistema, inače sistema koji smo napravili. I najbolja slika zašto nam treba drugačije. Znate, ukoliko malo firmi stranih koji ovde posluju, imate Srbe kao generalne direktore, menadžere i ostalo. Manje od 10%. Pa neće nas, zato što se mi ne bavimo savremenim poslovanjem. To što mi muljamo, što mi ovde radimo, pa to nikom nije zanimljivo. Pa to je propast. Jer smo mi upropastili čak i dobre sisteme zato što su nam direktori, ono kao što smo navikli da ih vidimo pre 50 godina. Jagnjeće brigade. Sa lažnim diplomama, lažnim biografijama. E, zato smo mi ovde gde jesmo. I to nije slučajno. E, zato mi danas treba zajedničkim snagama. I kad mene optužuju, pa kao ti si blag prema vlasti, ti nisi rekao da je Vučić izdajnik, peder ili šta već pričaju na političkoj sceni, pa ja kažem, ljudi, pa vi niste normalni. Je li normalno da ja prvo koristim taj nivo jezika? Nije normalno. Drugo, da li je normalno da se ja saučestvujem u radovanju zato što se mi nalazimo u lošoj poziciji? Pa i ja mislim da i to nije normalno. Ja hoću da budem konstruktivni deo i to treba narod, to propagiram kao takođe političko gledanje. Hajde da mi budemo konstruktivni delovi društva. Lako ćemo se mi na nekim izborima izmeriti. Pa sad ako je narodu zanimljivo kada gleda ovu emisiju da tu postoji neki mladi čovek koji ne priča konvencijalno, ne udvara se biračima, ne priča da su najbolji, najpametniji i šta god, nego pokušava da napravi sistem koji će funkcionisati. Ako budu glasali za mene, verujte mi, ozbiljno ću se ja pozabaviti, ozbiljno ću se ja pozabaviti svim problemima u ovom društvu. Dobro, ali to je manje popularna politika u našoj državi, je li tako? Ali ja mislim da je ona jedino ispravna. Znate, ovde je najpopularnije da lažemo jedni druge. Da ja sad vama, vi mene lažete jedno, ja vas lažem drugo i tako se vrtimo u krug. Ono kažu Crnogorci, ti mene Vojvodom, ja tebe Serdarom. Koji Crni Vojvod i Serdar kad smo mi doterali cara do duvara kad imamo da idemo u Rumuniju da radimo kod njih? Pa znači, pa to je sramota. To je sramota. Pa nekada su oni dolazili u nadnicu kod nas pre samo 10 godina. Šta danas mi idemo tamo? Da. Danas mi ne možemo da napravimo farme ovaca. Ne možemo, šta? Ne možemo farme koza. Ne znamo. A znali smo pre 100 godina. A danas ne znamo. Pa dobro, pa ne znamo i danas. Lakše biti bot. Pa nije, jo, pa i oni su ljudi nesrećnici, ljudi za 30.000 dinara koliko njih većina dobija. Pa znate i koje su to poniženje? Pa to pristojan čovek ne bi nikada pristao. Nažalost, dakle, kad svedete društvo na siromaštvo, onda tu cvetaju takve aktivnosti. Pa nama treba da podignemo nivo društva, nivo kvaliteta života, nivo svesti. Da čovek kaže, čekaj bre, pa ja sam jedan ponosni srpski domaćin. Ja sam čovek koji zna komu je bio i deda, i pradeda, i čukundeda, i tako redom. Ja sam neko koji izgradio civilizaciju, gradio manastire, crkve kad drugi nisu. A ako hoćete i vulgarno, jeli smo kašikom i viljuškom i nožem kada drugi nisu. Pravili smo gradove kada drugi nisu. Pa civilizacija se ovde pravila. Moderna evropska civilizacija se pravila nedaleko od Beograda u Vinči, gde smo mi stavili deponiju. Što takođe naravno govori o nama.
E pa to, mi na to treba budemo ponosni. Koliko je vremena potrebno, gospodine Paroviću, evo da se iskorene sve te loše stvari, jer neka vaša procena? Pa ja mislim da to ne može, u stvari siguran sam da to ne može brzo. A zavisnosti kad krenemo. Znate, ima tu jedna još mnogo veća problematika. Danas i ovaj period istorijski, kao što vidimo na međunarodnom planu, je vrlo uzbudljiv. Vrlo. Jer se dešavaju promene na globalnom planu. Potvrđuju se ponovo narodi i države. Mi ako budemo ovako nastavili, ja se plašim da mi nećemo uspeti da se potvrdimo u 21. veku kao nezavistan, suveren narod i država. Znate, nije ovde pitanje da li ćemo mi uspeti da se podignemo, nego da li ćemo uspeti uopšte da se kvalifikujemo da u 21. veku imamo svoju državu i svoju civilizaciju i kulturu. E zato mi danas treba da napravimo prvo taj korak da to hoćemo da se potvrdimo. Pa da onda vrlo puno radimo narednih najmanje 20 godina da bismo iskorenili brdo loših navika koje imamo, da bismo brdo loših sistema koje imamo, da bismo uradili sve ono što su 5. oktobra 2000. godine obećali ovi iz DOS-a, pa onda prevarili narod. Jer upravo tada je krenuo taj koren defetizma potpuno, kada smo iz nacionalne euforije gde su nas prevarili da ćemo napraviti veliku Srbiju, a nisu je pravili, nisu imali ni u planu, nego su varali ljude za glasove, pa su onda došli ovi novi prevaranti, botovi novi, koji su rekli mi ćemo izgraditi evropsku Srbiju sa sistemima, sa kontrolama, protiv monopola, protiv svega onoga što su pričali, pa onda napravili još crnji sistem nego što je Milošević napravio. I istrošili nadu naroda. E, pošto to traje od 1991. do danas, ceo vaš imao je život otprilike, pa onda treba dovoljno dugo da se vratimo. Ali znate kako, ne znači to što mi ne možemo da zamislimo bolji život za 2 godine, da on neće biti za 5. I ne znači da dok budemo radili na poboljšanju kvaliteta života, mi nećemo osjećati lični boljitak, ličnu korist, lično samopouzdanje, ličnu lepotu življenja. Hoćemo. Jer mi sad, i da nam daju 1000 evra prosečnu platu, pa u ovim užasima u kojima živimo svaki dan, pa ovde je nesigurno sve. I džabe ti 1000 evra kada je nesigurno. Da. Gospodine Paroviću, nastavit ćemo razgovor nekom drugom prilikom. Ja vam se zahvaljujem što ste bili. Da vas gledalci ne optuže da me često zovete. Ja ću se uglavnom u svakom momentu kada me budete pozvali odazvati, zato što mislim zaista da je bitno da ipak na jedan drugačiji način propagiramo politiku i da na drugačiji način, a verujte mi, Narodni slobodarski pokret kao partija, zaista baštini drugačiji pogled. Nismo mi možda uspešni još uvek, ali sam uveren da logika koju propagiramo mora da pobedi zato što je ona jedina ispravna. Malo smo navikli da opozicija tu bude glasna, da malo se služi nekim drugačijim jezikom. I onda opozicija kada zameni aktualnu poziciju nastavi da radi sve ono što su radili prethodni. To je praksa pokazala do sada, vidjet ćemo šta će biti. A zato što se bave banalnom, zato što je najlakše reći ua i onda nastaviti da radite to isto. A najteže je napraviti neki sistem od početka. I onda smo svi u tim botovskim lakim rešenjima. Hvala vam još jednom što ste bili. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledalci, sledi kratak promo, onda nastavljamo dalje. Samo slovenski sa Milošem Stojkovićem, uživo ponedeljkom u 21 čas. Kuda ide Srbija? Saznajte ekskluzivno u emisiji Samo slovenski. Ostanite uz našu televiziju. Jeste li blagi ili strogi prema sebi? Zamerate sebi danas neke stvari i uopšte? Pa šta znam, sad kad sve posložim, sve kako treba. Možda zameram sebi što nisam negde ranije otišao i što možda ne prošao kroz patnje i boli kakve sam sve prošao, ali možda i to neka škola u životu. Žao mi je zbog roditelja. Znaš kako, roditelji su uvek ti koji misle na svoju decu, koji su tužni, nesrećni, pomereni sa svojih ognjišta. Svi smo imali neki dnevni boravak, neki daljinski upravljač. Pa kad ti dođe nekakav umor, nasloniš se, a kad si došao u jedan ogroman grad, kakav je Beograd, i tražiš svoje mesto po suncem,
moraš biti izuzetno snalažljiv, srećan, jer sreća je jako. Poštovani gledalci, selimo se pričom u Priboj. Meni se pridružio gospodin Mladen Stiković, diplomirani pravnik. Dobar dan, gospodine Stikoviću, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Kako ste? Dobro sam, hvala na pitanje. Kako je u Priboju? Pa u Priboju je trenutno veoma loše. Pokušavaju da unište reku, mi smo se uzbunili protiv toga, organizovali se kao građani Priboja, napravili taj prvi inicijalni protest, uzbunili javnost i pokušat ćemo da sprečimo izgradnju mini hidroelektrane koju pravi ta firma čiji je vlasnik gospodin Nikola Petrović. Taj gospodin je do maja ove godine bio direktor Elektromreža Srbije. On je u javnosti poznati kao kum Aleksandra Vučića, predsednika ove države. I on pokušava da napravi mini hidroelektranu na našoj reci, da tu reku prepolovi, da napravi tu jezero koje će biti izvor zaraza. Povećat će se magla u samom gradu, to je izvor oboljevanja od astme. I ta mini hidroelektrana ima godišnji profit, ako bude napravljena, imaće godišnji profit 5 miliona 240.000 evra. Dobro. Da li vi možete da zamislite da jedan čovek koji je do skora bio direktor Elektromreža Srbije, znači javnog preduzeća, pored toga je kum predsednika ove države, napravi, da li možete da zamislite tu vrstu pohlepe da godišnje može da zaradi 5 miliona 240 hiljada evra od te mini hidroelektrane. To je ponižavanje svakog građanina, svakog slobodnog građanina ove zemlje, a posebno nas, građana Priboja. On u jednoj urbanoj zoni želi da napravi mini hidroelektranu. To se više nigde u svetu ne radi. U svetu takve hidroelektrane ruše, zato što to nije dobro po prirodu, po zdravlje ljudi. Tako da mi smo pokrenut ćemo upravni spor pred Upravnim sudom Srbije. Dobro. Pokušat ćemo da osporimo, iako su oni dobili tu građevinsku dozvolu, pokušat ćemo sve to da osporimo i da sprečimo tu veliku nepravdu koja preti da uništi naš grad. Vaš glas se čuje, ako se ne varam, od 2012. godine, je li tako, kada je bio i započeta zapravo borba protiv izgradnje ove hidroelektrane. Da li postoji neko ko vas je čuo? Da li postoji neko ko razume građane Priboja pa kaže dobro, to nije dobro za ljude koji ovde žive, koji stvaraju porodice, koji su na tim prostorima već mnogo godina ili za sada nema nekih reakcija? Aktivisti od 2012. godine, građani Priboja, oni su se organizovali, pokušavali su da spreče izgradnju mini hidroelektrane, pošto su oni pokušavali čak i bez dozvole da počnu sa izgradnjom. Oni da nisu delovali, verovatno bi ona do sada bila i napravljena. Tako da oni su na neki način to usporili. Nije se išlo na sud i zato to nije konačno osporeno. To je ono što pokušavamo mi da uradimo sada. Kažem, uzbunili smo javnost. Ljudi su, normalno da su ljudi nezadovoljni, posebno kad čuju način na koji se to radi. Ta hidroelektrana, ta struja koju će ona proizvoditi, ona se neće koristiti uopšte u Priboju. Ona se neće koristiti uopšte ni u Srbiji, nego će se izvoziti. Znate, znači, jednostavno u toku je jedna vrsta grabeži po ovoj zemlji. Znači, svi koji su bliski ovoj vlasti pokušavaju da prigrabe za sebe što je više moguće u što kraćem roku, pošto su svesni da će verovatno njihov kraj doći kroz 10, 5 ili nekoliko godina i onda pokušavaju da što više prigrabe za sebe, da se obogate, da to iznesu u inostranstvo, a to što će uništiti neki grad, neku reku, što će potopiti neke objekte, na primjer tamo, na primjer delove fabrike automobila Priboj, koja je također uništena, to njih uopšte ne zanima. Taj Nikola Petrović, on nikad neće ni doći u Priboj. Njemu nije ni bitno uopšte šta će biti sa tim gradom i sa tim stanovnicima dole. Njemu je bitno da on zaradi godišnje 5 miliona i 240 hiljada evra. Znači, ovo, mi smo imali, znate, mnoge vlasti za ovih dva veka moderne srpske države. Uglavnom su to bile vlasti autoritarne prirode. Ali ovu vrstu neposrednog ponižavanja dostojanstva ljudi, ja mislim da mi nikada ovo nismo imali. Mi smo imali otvorene represije, gde ako si bio protiv režima, znao si da ti sledi određena kazna. Ideš u zatvor, ideš ili na Goli otok i tako dalje, ako se protiviš. Ali ova vrsta ponižavanja gde ti neko govori da je zapravo sve u redu, a onda otvoreno na ovaj način pokušava da se
milijunski obogati na štetu građana, pa ovo je jedna vrsta okupacije. Ovo nije okupator, ja ne znam da li. Pa ovo je jedan kolonijalizam. To je to. Ovo rade kolonijalisti. Jeste li imali nekih problema do sada, obzirom na to da ste to podigli glas protiv ljudi koji su prilično moćni u ovoj državi? Da, problema nismo, hvala Bogu, još imali. Mi se ne plašimo ni tih ljudi, ni ono što oni mogu da urade, nama ili bilo kome. Tako da, ja mislim pre svega da se ovde vlada strahom. Kod ljudi postoji iracionalan strah od toga da će im neko nešto učiniti ako podignu glas protiv. Pa dobro, razumete li te ljude, gospodine? Naravno da razumem starije ljude. Moje roditelje, ljude tih generacija. Zato što oni su odrasli u takvom sistemu gde je postojala otvorena pretnja da stvarno ako podigneš glas protiv, bit ćeš sankcionisan. Sada se usađuje ljudima i to je neka vrsta produžena ruka onog sistema. Znači i dalje postoji neko mišljenje, ako se usprotivim, ćuti, bolje nemoj, imat ćeš posledice i tako dalje. To je tragično po psihičko zdravlje ljudi, posebno mladih ljudi. Jer ti kada te neko tlači, kada si pod jednom vrstom represije, ti polako, to je loše po tvoje psihičko zdravlje. Zdravo je ustati i reći: ne dozvoljavam da me tlačiš, da me uništavaš, da me ponižavaš, da uništavaš moju okolinu. To je zdravo po ljude i to mladi ljudi treba da shvate. Zato ne treba ljudi da idu u drugu državu i da grade tamo te sisteme. Treba da ostanu ovde. Ako mi stvarno ostanemo ovde, mi ćemo se izboriti za nešto. I treba da volimo svoja mesta odakle i jesmo. Treba da volimo ovu državu i da na svakom koraku pokušavamo da je učinimo boljom. Ako ja ne budem delovao protiv ovih ljudi, da bi spasio moj grad, niko drugi neće. Zato je bitno delovati, zato je bitno podići glas protiv ovoga što nam se danas dešava. Te mini hidroelektrane se grade svugde po Srbiji. Oni uništavaju manje reke po planinama, na Staroj planini itd. Da, imali smo taj slučaj, govorili smo o tome. Ali nigde do sada nije zabeleženo da se u urbanoj zoni pravi mini hidroelektrana. Priboj je grad sa najboljim snabdevanjem električne energije, jedan od najboljih gradova u Srbiji. Njemu električna energija... Dobro, to je neko očigledno zna da prepozna. Da, ali njemu električna energija uopšte nije potrebna. Znači, ovo je čista borba za sticanje nenormalnog profita. Ponavljam, 5.240.000 evra godišnje će taj čovek zaraditi. Imaće jednog zaposleno u toj mini hidroelektrani. Ako ona bude izgrađena, a neće biti izgrađena, mi ćemo se boriti protiv toga. Ima nekog na telefonskoj vezi da vidimo ko nam se javio danas. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Aleksandar iz Sombora. A poštovanje, Aleksandre, kako ste? Dobro, dobro. Duva jak vetar. U Somboru, jel? Da, da. A nego već kad sam kod vetra, zašto ovi iz Priboja ne predlože ovome investitoru da napravi neke one vetro, kako se to zove? Tako je. Za proizvodnju električne energije vidim da to u Vojvodini, posebno u Banatu, gde dosta ima vetra, prave se vetroelektrane, odnosno već kako se to već zove, i na taj način se proizvodi struja. Mada je to daleko skuplji način, mnogo veće ulaganja nego za ove hidroelektrane, ali slažem se sa vašim gostom da to nije u redu, ne samo u Privoju, nego i u drugim mestima, vidim na više mesta u Srbiji ljudi protestuju, čak i najmanje rečice se pregrađuju, zagrađuju, od njih pokušava nešto da se naprave i tako dalje, a sve u cilju pojedinačnog interesa, dok se društveni interes i interes većine ljudi ne poštuje. Mislim da bi vi trebali da u emisije dovodite više ove, počevši od ministra za zaštitu životne sredine i ekologiju, pa i druge stručnjake da nam malo nešto kažu i da postavimo pitanja, jer ima puno problema iz te oblasti, a to će biti jedno od poglavlja koje treba da ispunimo da bi ušli u Evropsku uniju. A inače, pitao bi ovog čovjeka, ko je na vlasti u Priboju, ko je glasao, je li ta vlast zato da se pravi ta hidroelektrana, gradonačelnik i ovi izvršna vlast u gradu, da li se slažu s tim da se to pravi ili su oni protiv,
ili se jednostavno aminuju. Ako su takvi kao i ovaj investitor koji nije investitor, iza njega sigurno stoji neki strani investitor, a on je samo paravan da se lakše dobije dozvola. A onda mijenjajte vlast, mijenjajte vlast ako vlast ne valja i protiv naroda donosi odluke. Dobro, hvala. Aleksandre, hvala vam što ste se javili, hvala vam što nas redovno pratite. E sad, Aleksandar je rekao dve stvari i nekako čini mi se da su obe na neki način ispravne, ali da li se ovde uopšte radi o interesu građana Srbije ili se radi o interesu pojedinca? Očigledno, interes pojedinca. I gospodin je pametno primetio vlast u toj lokalnoj samoupravi. Ona je aminovala ono što je njoj sigurno naređeno. Ko je na vlasti u Priboju? Pa SNS. Dobro. Ko bi drugi bio? Tako da, kažem, ova vrsta vlasti pokušava da u svakoj sredini bude apsolutno dominantna. To je ta želja jednog, to je želja okupatora, da gdje god da on dođe, on mora da bude apsolutno dominantan. To nije normalno, razumijete. Vi možete da imate vlast, pa ne morate baš u svakoj lokalnoj samoupravi, u svakom gradu da budete na vlast. I da se iz petnih žila trudite da svugde budete u vlast. Da imate apsolutnu kontrolu. Apsolutno normalno da nije normalno za jedno društvo, razumijete. Tako da ona je to potvrdila, izglasala, možda i straha, možda je i potkupljena, mi to ne ulazimo, ovo je već otišlo na republički nivo, razumijete. Njima je građevinsku dozvolu dalo Ministarstvo građevine. Mi pokušavamo to da osporimo. Tako da kažem, naša borba je tek počela, ali mi ćemo biti istrajni u ovoj borbi. Apsolutno ćemo se truditi da svim pravnim sredstvima zabranimo ovu nepravdu koja je počela dole u Priboju. Da, pretpostavljam da ovo nije isključivo mišljenje mladih koji su se također pobunili protiv čitave ove priče, već i onih građana Priboja koji su eto tamo, pomenula sam ih na početku, zasnovali svoje porodice, proveli čitav svoj životni vek i tako dalje. Ja sam li u pravu? Pa u pravu ste da nisu samo mladi podržali ovu akciju, podržali su normalno i stari ljudi. Mi smo bili iznenađeni brojem ljudi koji je došao na protest, zato što smo mi protest organizovali za 7 dana. Bez ikakve podrške, bez ikakve dobre logistike i tako dalje. Samo naša organizacija, samo inicijativno ljudi su se odazvali, došli, prepoznali su istinu i pravu ideju. To je ono. Pa to je stvarno, ovo je borba za našu reku. Ko će da se izbori za našu reku, ako ne mi, građani Priboja. 2 hidroelektrane je trebalo da budu napravljene na Limu u Brodarevu, blizu Prijepolja. Oni su to sprečili. Organizovali su se, pravili su proteste, išli pred Upravni sud, osporili su. Također jedan visoki funkcioner Socijalističke partije stajao iza toga i oni su uspeli da to spreče. Čak te 2 hidroelektrane kod Brodareva, one bi čak bile i veće od ove koja je planirana da bude napravljena u Priboju. Znači šteta bi bila još veća. Tako da oni su uspeli i mi ćemo ići njihovim stopama i nadam se da ćemo uspeti to. Da li ste pokušali da razgovarate sa nekim iz vrha, sa gradonačelnikom? Jeste li mu izneli ovaj problem i da li ste uopšte naišli na neko razumevanje ili ne? Priboj nema gradonačelnika, on ima predsjednika lokalne samouprave. Tako da nismo pokušali sa njim da razgovaramo pošto je on predsjednik Srpske napredne stranke u Priboju, dole njihovog odbora. Tako da mislim da bi to bilo apsolutno iluzorno. Njegovi odbornici su svi glasali za, to jest odbornici Srpske napredne stranke su svi glasali za ovo. Apsolutno bi bilo iluzorno da mi razgovaramo sa ljudima koji su podržali sve to, koji su umešani u celu ovu priču. Tako da nema nikakvog efekta. Mi se organizujemo sami, organizujemo se sa građanima Priboja koji su željni ove borbe, ali ja opet kažem, ovo jeste borba građana Priboja. Ali vi kada pogledate tu dozu pohlepe jednog čoveka koji želi da zaradi godišnje 5 miliona, on je vlasnik te firme, 5 miliona 240 hiljada evra godišnje, to je onda pitanje za svakog građanina ove države koji želi ovde da živi i da živi normalno i koji želi da se izbori za ovu zemlju. Zato ja šaljem tu poruku. Razmislite o tome. Ako on danas želi ovdje da zaradi 5 miliona 240 hiljada evra, a podsjetit ću da je članova Srpske napredne stranke 700 hiljada. To je nezabeleženo. Jedna demohrišćanska partija u Nemačkoj, čiji je predsjednik Angela Merkel, ima manje članova nego Srpska napredna stranka. A koliko ima, a Nemaca ima
15 puta više nego Srba. A oni imaju više članova nego ta vladajuća partija u Nemačkoj. Pa to samim tim govori da su tamo ljudi otišli svakakvih profila i otišli da zgrabe što je više moguće. Na bilo koji način. Tako da, danas je došao Nikola Petrović u Priboj i hoće da zaradi ogroman novac. Sutra će neki drugi Nikola Petrović otići u Valjevo, otići u Užice, otići u Kraljevo i pokušati tamo nešto da uradi da bi što više prigrabio za sebe. Gospodine Stikoviću, da vidimo, da čujemo glas naroda zapravo. Dobro jutro, dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje. I poštovanje vama i vašem gostu i gledaocima vaše televizije. Da, ko je sa nama? Na telefonskoj vezi je Miloš i Hristos Vaskrse Srbije. Vidimo se u carskom gradu Prizrenu na Vidovdan leta gospodnjeg 2018. Da se oslobodimo terora, slugu i počinjenih velikim silama. Proces uništavanja Srbije, to je projekat velikih sila koji je započet Josipom Brozom, Ivanom Ribarom i Ivanom Šubašićem, prvim predsjednikom, a inače ustašom i komandantom. Znači, oni su krenuli sa uništavanjem Srbije. Grad Rakovica je dao fabriku Mariboru i za to je dobio pohvalnicu. A Maribor je izgradio fabriku automobila tam. To je verovatno poznato vašem gostu. Što se tiče gospodina Vučića, on učestvuje u vlasti, znači od 2012. do 2016. To je jedno 4-5 godina. Do sada je Srbija na ime poreza stranih banaka i ostalih čuda isplatila izneto iz Srbije preko 50 milijardi. U tome je direktno učestvovao Aleksandar Vučić, znači onaj ko glasa za propast Srbije, ko se zalaže za Evropsku uniju, on glasa za uništenje srpskog naroda. Dobro se sećamo poplava 2014. Tada su rekli da je sve osigurano u bazenu Kolubara. Pričinjena šteta je bila 2 milijarde, oni su naplatili od osiguranja 30 miliona. Znači, nisu preduzeli, iako su se zakleli za branjenje Srbije, nisu preduzeli mere za odbranu od poplava i pričinili su direktne štete Srbiji i srpskom narodu od par stotina miliona. Most pretplatili par stotina miliona. Zbog pogrešnih ugovora platili par stotina miliona ova država Srbija. Nisu oni platili, nego narod Srbije. Zbog toga između 800 i 900 hiljada stanovnika u Srbiji su po standardima Evropske unije beskućnici. Znači, nemaju ništa. Moram da vas prekinem obzirom na to da vaše nabrajanje može da potraje poprilično dugo. Samo da vidim da li je gledalac i dalje na vezi ili ne. Nije, otišla, htjela sam da vidim da li ima možda neko pitanje za vas. Gospodin Stiković, mene zanima, ovako najiskrenije, kakav ishod očekujete? Pa, normalno da očekujemo. Posle toliko godina borbe i svega onoga što se dešava i činjenica kojih ste vrlo svesni, sami ste pomenuli i ko je čovek koji želi da dođe u Priboj i obogati se i tako dalje i tako dalje. Pretpostavljam da očekujete pozitivan ishod, ali da li zaista mislite da će to biti lako? Naravno da neće biti lako, mi smo za borbu spremni. Ishod očekujemo normalno pozitivan, zato što pre svega ja stvarno mislim da i ljudi u pravosuđu ove države, da postoje časni ljudi. Kao što postoje sudije i apelacionog suda koje su časne i drugih sudova, oni su normalno u manjini. Ali mi se nadamo u to također da ćemo uzbuniti javnost, da ćemo ih što bolje obavestiti o svemu ovome. Također, te sudije koje budu donosile odluku, to su obični građani, oni čitaju novine, gledaju vesti i tako dalje. Oni će biti svesni značaja odluke koju će oni doneti. Tako da, a mi ćemo iskoristiti sva pravna sredstva koja su moguća da zabranimo i da prekinemo ovu nepravdu koja nam se dešava. Dobro, i sami ste rekli da se mnogi ljudi plaše.
danas. Pa isto tako među časnim ljudima i poštenim ljudima postoje ljudi koji možda osjećaju neku vrstu straha za svoje pozicije, za egzistenciju svoje porodice, ukoliko se neka odluka možda ne dopadne onim ljudima kojima treba da se dopadne. Jer imate tu bojazan? Naravno da postoje ljudi i takvi i ovakvi. Mi se nadamo da će naš predmet biti pred ljudima koji će biti hrabri i koji će biti pošteni. Da li planirate još neki protest u neko skorije vreme? Da, proteste ćemo redovno održavati na svakih mjesec i po dana da bismo obaveštavali javnost o tome šta se trenutno dešava sa našim predmetom. Nama predstoji verovatno borba koja će trajati godinu, dve, tri i samim tim potrebno je da javnost držimo obaveštenu sve vreme o tome šta se dešava. Tako da, a za proteste imamo i podršku i građana i mnogih ljudi koji ne žive u Priboju, koji jesu iz Priboja i ljudi koji nisu iz Priboja, ali im se sviđa ova borba, tako da bit ćemo istrajni. Da, imate li evo za sam kraj našeg razgovora jednu poruku kako za žitelje Priboja, tako i za sve one koji nas gledaju u ovom trenutku i možda se baš u njihovom gradu dešava ne isto, ali nešto slično. Evo, poruka jednog mladog čoveka. Moja poruka jeste da se ljudi stvarno osveste, da ustanu i da kažu da ne dozvoljavaju da ih neko ponižava, da ne dozvoljavaju da ih neko tlači. Ma ko to bio, mogu da se organizuju. Ako žele da žive u ovoj zemlji, moraju oni da je učine boljom. Oni moraju da se potrude za svoj grad, za svoje mesto i za svoju državu na kraju. Tako da ustanite, recite šta vam ne odgovara, šta nije u redu. Recite, aman ljudi, ne može ovo više ovako. Ne može jedan čovjek da godišnje zaradi 5.240.000 evra tako što će da uništi jednu reku, tako što će da građane Priboja dovede do toga da počnu da obolevaju od astme i da bi on samo zaradio 5 miliona godišnje. A da pored toga prosječna plata u Srbiji bude 30.000 dinara. To stvarno nije normalno, razumijete? I ono što nije normalno potrebno je ustati i usprotiviti se protiv toga. Pratit ćemo što se dešava u Priboju svakako i uvek ćete biti radoviđen gost u našoj emisiji. Hvala vam mnogo što ste odvojili vreme za nas. Hvala vam. Poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Sutra sa nama u prvom delu emisije advokat Ivan Simić odgovarat će na vaše pitanja. Odmah nakon njega gospodin Vuk Jeremić, tako da budite uz nas i sutra sa početkom u 10 časova. Ja vas sve pozdravljam i želim vam da kao i uvek provedete ugodno ostatak dana uz ljude koje volite i uz ljude koji vole vas. Ostanite uz program naše Balkan televizije. Doviđenje i prijatno.